Mladost, ludost, kaže stara narodna, ali sve ima svoje granice, nije sve zabava i igra. Penjanje na krov, da li pozorišne ili neke druge zgrade, veoma je opasno. Pogledajte samo zgradu kako izgleda. Naravno, zgrada je zaravnjena i ima nekoliko nivoa, znači nivo scene, nivo sale, nivo hola, a nemamo krov i očigledno je našim najbližim sugrađanima, bar pojedincima, palo na pamet da to može biti sjajna ideja za zabavu, da se penju na zgradu pozorišta u Staroj Pazovi. To može biti sve samo ne zabava. Direktor Centra za kulturu apeluje i na tinejdžere, ali i na njihove roditelje, da povedu računa šta rade. Ovo je drugi put da je primećeno da se neko penje na krov pozorišne sale. Velika molba za sve njih. Pronađite neku drugu zabavu. Ovo penjanje po zgradi je sve samo ne igra. Da se neko oklizne ili da ga neko gurne ili bilo šta slično, ja ne znam šta mogu da nađu interesantno gore. Drugo, gore su na krovu sprovedeni neki kablovi ili neke antene. Ne znamo da li ima i struje u tim kablovima, moguće da nekim da ima. Da ne diraju zbog svoje sigurnosti. Naravno, ovom prilikom apelujem na roditelje da obrate pažnju, da eventualno ako posumnjaju da njihovo dete ima takvih aspiracija, da porazgovara s njima, mi ćemo učiniti sve što je do nas. Centar za kulturu je ovaj slučaj prijavio policiji, koja će pojačati nadzor oko pozorišne sale u večernjim časovima, a uskoro će biti postavljen i video nadzor.